Naravno, ovaj servis se može izvršiti i na drugi način, a to je izvrnutim fornim servisom, koji takođe dobija rotaciju koja izbacuje igrača duboko u fornim stranu. Iako ne zna flip ili ako ne može to da odigra na drugi način, ostavi jedan velik deo prostora na svojoj strani stola da bi server na taj način dobio prednost. Pokušat ćemo to da uradimo, jer dosta je teška vežba, zato što je forehand, izvrnuti servis, dosta zahtevan. Ide i po snajče. Gledajte, kretanje repeta. Ide malo dijagonalno. Naravno da nije bilo tako uspešno kao kod backend servisa, ali kroz određeni vremenski period, posle dužeg vežbanja, malo strpljenja, upornosti i strpljivosti, to ćemo vrlo lako da izvodimo i da stavljamo svoje suparnike u nepriličnu situaciju.